nađemo poklone. Jona, znaš i bebicu tu tete. Za Gačića. Gačiću, Gačiću. Da vidimo ko ti to piše, ko se to javlja. Sreća ti Nova godina, živ bio. Hvala. Izvoli. Tiho! Ja sam baš emotivan ovaj. Ajde polako. Nemo, brad. Polako. Tiho! Ja plačem za njihove čestitke, ne za moje. Nema šanse, ne? Ajde da ih pročitamo, ajde. Možda. Nemanja vozi do kraja, na cilju te čekaju Filip i Lena. Sreće Novo godine. To su mi sestrići od sestre, kako se zove, deca. Imaš i crtež ovde. Baš ti je teško ovo, Pavel, da. Ovo je slika gde ja na mom motoru vozim. Ovo je Lena, ovo je moj sin. Ovo je moja ćerka, ovo je Filip. Ja da pokažemo i gledocima ovaj crtež. Ajde da se utišamo, ljudi! Dragi naš, želimo ti da... Želimo ti Nova godina, Božić, donese veru, zdravlje, radost i ljubav. Neka ti se ostare... Neka ti se ostare sve želje. Volimo te, Filip, Lena i Rena Mil. Sestra Zet i njihova deca, volim vas najviše na svetu. Pa kao, vrati. Ko to piše? Ko se sad javlja? Mama i tata. Ako me Ćale zove. Sinak. Sinak, budi to što jesi. Istraj u tome što si žele. Puno zdravlja želi ti tvoje Šone. Volim te, debeli. Ponosi se tobom, tvoje džaci. To je mama? Mama, volim te puno, najviše na svetu. Pozdrav. Pa kao, joo... Samo... Nakrat ispunjenja želja. Da. Srećno... društvo... Pošte 35. Koje je to društvo? Društvo, pa to su moji drugari iz kraja sve. Srećna nova... Uf, kakav rukopis. Srećna nova godina i sve najbolje žele ti, drugari... Nešto... Desna. Iz... I... Brat, to ćeš morati već da rastumačiš. Ajde vidimo šta je stiglo. Dragi Nemanja, sve najlepše u novoj godini da ostaneš do kraja uz podršku svih nas i... I pobediš. Pobediš. Volite porodica... Vulićević. Ne. Nemaš pojma. Vučetić možda. Ne, ne znam. Pa šta piše? Ja vidim Vulićević. Ne znam ko su to, ne znam. Hvala vam, nemam pojma ko su. Dragi Nemanja, srećan Novo godine. Želimo ti da budeš kakav jesi do pobjede. Želi ti porodica Tanić. Hvala puno, ne znam ko je. Nemanja, smej se, uvek se smej sa... Jer si otac, brat i sine. Sin, sreća Nova godina, puno zdravlja, sreće, ljubavi, želimo ti ostatak elite, želi ti porodica, Mladenović iz Borče.
Hvala puno da su prijatelji, ovaj, vjerojatno mami i tati. Evo, izvoli da bacimo pogled na, na to šta si, šta si dobio. E, igračka neka. Lavo, okej. Okay. Zanimljiva. Šta je ovo? Pižama. Pižama? Da. Da, da, vidi okay. Kako je. To je vratno, strava. To je vratno ke... Oj. Come to the beach, bro. A, wow. Puno bombona za prijatelje. Dobro. Čekaj se ovo da. Šta je ovo? Moram ja malo. Šolja. Sve ću da vam pomažnjavam. Čekaj. I da vidimo ovde s čega ima. Opa, slatkiša, koliko voliš. Dobro. E, da, povozi mi ti. Iz Egipta. Svašta ovde imaš. U, bre, ludi. Ekstra. Dobro. Svaka čast. Reci mi, šta ti je negde najteže palo dok si čitao ove čestitke? Pa, ovaj crtež. Jer su mi tu i moje deca i... Jesi li očekivao nešto lično od, od svoje, svoje dece? Pa ne, zato što smo se dogovorili, ovaj, mislim, sa suprugom sam pričao i rekli smo da, ovaj, kako se zove, da nećemo ono, da, da pričamo. Ni ona da se oglašava i ovaj, niti da ono, pokazujemo decu, tako da nisam očekivao da... Ovaj, mislim, nisam, takav je dogovor, jasno, tako jasno, dole. Jasno, jasno, da, pitam. To je to. Da. Hvala svima, sve vas volim, najviše na svetu i ljubim, to je to. Sve vam želim najbolje u novoj godini. Kad izađem, vidjet ćemo si, to je to. Dobro, eto, drago mi je što... I meni, što su mislili na mene. Hvala što misle na tebi, što te vole i, eto, kažu da si odličan sin. E, a kada čujete ovo, to znači da nam stiže Deda Mrazić. Ajmo svi na mesta, a ja ću je dočekati. Pa kasniš, Deda Mrazić, sreća ti nova godina. Srećna nova godina. Hoćemo unutra. Tobe dočekuje Darko Tanasijević. Ja vidiš, stvarno ću mora, ali nema veze. I za ruke su me još drži. Morat ćemo da pričamo ti i ja. Pozdravite Deda Mrazicu! Hvala.